Ovako, pre nego što krenem sa konkretnim odgovorom, ja bih se samo osvrnuo na period od 18. juna nadalje, znači od konstituisanja sadašnjeg saziva Skupštine opštine, i sa par reči bih okarakterisao taj rad u drugoj polovini godine kao veoma uspešan rad. Zadovoljan sam radom odbornika, doduše bilo je tu malo i nekih političkih prepucavanja, ali sve je to jasno. Shvatam tu situaciju i odbornik iz opozicije da žele da iskoriste skupštinsku govornicu za neke svoje političke ideje i sve je to u redu. Najbitnije, znači, ocena je da je Skupština u jednom ozbiljnom radu od svoje prve konstitutivne sednice pa do zaključenja ove današnje sednice održala 10 sednica. Odbornici su donosili sve potrebne akte koje od njih zahteva zakon, statut opštine Knjaževac. Među tim aktima najvažniji je akt o budžetu. Na prošloj sednici je usvojen budžet za 2017. godinu i on je jednostavno kamen temeljac za celokupni razvoj opštine Knjaževac, za prosperitet opštine Knjaževac, za poboljšanje standarda građana opštine Knjaževac u narednoj godini. U 2017. imamo pre svega realizaciju svih zacrtanih programskih aktivnosti opštine Knjaževac. Tri glavna zadatka, odnosno tri, da kažem, stuba na kojima će se zasnivati rad opštine, opštinskog rukovodstva i skupštine opštine je poboljšanje rada malih i srednjih preduzeća, razvoj turizma, razvoj poljoprivrede. To je nešto što će biti okosnica u daljem radu. Osim ove proceduralne, da kažem, problematike kojima se bavi Skupština opštine, veće opštine Knjaževca, predsedništvo učinit će maksimalne napore uz pomoć, naravno, odbornika i svih dobronamernih građana koji će svojim idejama, sugestijama moći da nam ukažu gde to grešimo, šta je potrebno činiti, poboljšati, i sve će to ići u pravcu povećanja i poboljšanja standarda građana opštine Knjaževac. Ovom prilikom želim svim građanima opštine Knjaževac da čestitam nastupajuće novogodišnje i božićne praznike i sve ostale praznike, ima ih kod nas prilično dosta, da poželim puno sreće, zdravlja, uspeha u radu i jednostavno da nam svima bude bolje u 2017. godini.